Pozdrav svima, dobrodošli u podcast broj 59. Ona druga strana, Face Televizija, YouTube, Spotify, zavisi gdje nas gledate ili slušate. U današnjoj epizodi, ako se sjećate, ako pratite, pravili smo preseke i u prvoj sezoni sa psiholozima, psihologinjama. Danas je sa nama doktorica Tijana Mirović, psiholog, psihoterapeut, doktorica nauka, psihološko savjetovalište Mozaik iz Beograda, čija je i osnivačica, direktorica, naravno, tamo i radi. Dobro nam došli. Bolje vas našla, hvala puno na pozivu. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme, došli ste u Sarajevo, naravno, zbog poslovnih obaveza. Često ste i ko vas prati onako na YouTube-u, imate mnogo i nekih predavanja, gostovanja, pored svog, jel, osnovnog rada. Ja ću na samom početku, obično ja ne spremam pitanje, nisu pitanje, samo su neke crtice o vama. Znam, vidio sam da ste ili autorica, koautorica ili urednica preko 10 knjiga, članica mnogih evropskih državnih asocijacija, jel, psihologa, mislim da ste članica Evropske asocijacije za poremećaje ličnosti, ako sam to dobro izgovorio. Edukacije i usavršavanja, koga interesuje, može da čita, ima i zaista milion, ali ono što sam također primijetio jeste da vaša i doktorska disertacija i magistarski i diplomski, uglavnom ste se bavili mladima, adolescentima, porodicom. Doktorska disertacija vam je prelazak mladih, odnosno prelazak bilo koga iz svoje porodice, dakle su potekli u kreiranje nove porodice. Tako da nekako danas bih volio da pričamo i o tome i o mladima konkretno, ali i definitivno što bi svakog interesovalo, današnje doba i doba i društvenih mreža, i uvijek to postalo je malo izlizano brzog života, šta god to više značilo. Imali smo mnogo i poduzetnika i priča. Ono u čemu ste vi specijalizovani posebno jeste trauma, jesu i poremećaje ličnosti, granični poremećaje ličnosti. Naravno, koga to interesuje, imaju specijalizovani podcasti na kojima vi govorite upravo o tome. Možda na samom početku, evo da pomenemo, jer sam rekao vašu doktorsku disertaciju i diplomski, magisterski, mnoge knjige istraživanja, čini se da dosta ljudi nije svjesno značaja utjecaja porodice, odakle su potekli, na cijeli život. Dakle, nekako, mnogo ljudi misli, ok, u tim 20 i možda ima utjecaja i onda taj utjecaj prestane. U većini slučajeva ono skoro pa odredi vaš život, tako sam u pravu. Da, meni je ta tema koju ste pomenuli za disertaciju bila zanimljiva, jer je to moja generacija neka bila, tih ljudi koji su dosta odužili ono što bi mi rekli tu kao prelazak iz svoje porodice i zasnivanje neke nove porodice. Oni su tu bili interesantni ljudi koji imaju, ne znam, između 25 i 35, nisu u braku, nemaju dece, neki jasno zato što kažu ni neću, a neki prosto nije se desilo. I onda mi je bilo interesantno da vidim je li to neka trenutna situacija ili ima veze sa nečim drugim, jel, pa se pokazalo da ima veze i sa tim traumama i sa iskustvom. Svi smo mi te generacije koje su tokom ovih ratnih i 90-ih u stvari kod nas bili to ili tek rođeni ili su imali recimo 18 godina, pa mi je zato to bilo interesantno. A jeste ovo što ste komentarisali, mi mislimo da kad odemo od porodice da smo se odvojili, da smo završili tu priču, ali najčešće nije tako. Mislim, najčešće se prvo ne odvojimo skroz, ostanu neki utice. S druge strane, to stvarno što smo kao deca naučili, pokupili, pošto, mislim, postane naša negde i slika sveta i slika drugih ljudi, odnosa, brakova, odnosa prema poslu, mislim, u najrazličitim smislu, jer porodica je naš model, porodica nam daje te i direktne nekako i naloge i sugestije kako treba se ponašamo. Tu, naravno, sklopimo i tu neku sliku o sebi, kakvi smo mi, i onda to postane ono kao neka mapa koju koristimo da se snađemo u svetu. To, naravno, može da se menja, mislim, zato imamo psihoterapiju, ali nije lako menjati. Naravno, počeli smo evo sa porodicom, ali i ciljna grupa podcasta, ona druga strana, su
u jednom dijelu mladi. Ja sam vam pomenuo malo prije nego što ćemo početi, taj neki, ima nekoliko segmenata današnji život mladih. Posebno na Balkanu u proteklo vrijeme možemo primijetiti nekako veliku zainteresovanost mladih za da li je to društvene mreže, TikTok i tako dalje, takva neka zanimanja, dosta zainteresovanosti i praćenja kriminala, to možemo vidjeti na TikToku, odnosno možda i brzog zarađivanja novca, što će se svesti da to bude neka svrha, neki cilj u životu, da imam što više novca. I na treću stranu, mnogo knjiga i life coach ljudi po društvenim mrežama koji kažu možeš, svako može i treba biti milioner, trebate brzo uspjeti, možete zaraditi preko interneta. Na taj način mnogo mladih nešto proba, razočara se, ostane u nekoj ili depresiji ili anksioznosti. Kako je po vama današnje stanje? Pa neke stvari su uvek deo mladosti i nama, ono, starima, nekada deluju kao nešto neobično, nenormalno, ali naši su se roditelji nama iščuđavali u nekim stvarima, tako da ima i nekih stvari koje su prirodne i normalne i mladi prate duh vremena i uvek malo pomeraju granice i idu napred. Ali svakako da ima i nekih stvari koje, ovo sad što ste vi pomenuli, ali koje više svedočimo. Mislim, to praćenje kriminalaca, glorifikovanje, to je nešto što smo mi imali 90. godina, mislim, makar u Srbiji s koje ja dolazim. I to je nešto što smo imali prilike dobro da vidimo kako se završi i kako nije dobra priča, znači i kako je više od toga, eto, neki mladalački bunt. Jel, ako mi kao društvo serviramo takve primere i takve idole, ne serviramo neke druge, znači to je sad to pitanje o čemu pišemo, koga glorifikujemo, ko je na televiziji kada je upalimo, prosto postoji to u psihologiji što se zove učenje po modelu, jel, mladi će lako to da da kopiraju. E sad, još kad imate tu situaciju da oni ne samo da nisu kažnjeni za svoje ponašanje, što opet često situacija u našim društvima, ili uopšte nisu kažnjeni, ili su to neke blage kazne, a da s druge strane puno dobiju, to sad, jel, pare, status i to, onda naravno se povećava ta tendencija da kopiramo. Tako da je strašno važno, ja mislim, pre nego što ćemo da se brinemo mladima, da se malo pobrinemo sami za sebe i da malo razmislimo o tome šta smo mi njima dali, šta smo mi njima pokazali i koje vrednosti prosto u društvu promovišemo. Mislim da je to vrlo problematično u ovo vreme u kome pričamo više nego društvene mreže. Mislim, društvene mreže su sredstvo, pa sad svako tu nađe šta mu treba, od recepta za pitu do, mislim, toga, jel, ko će da bude idol, ali negde, mislim, to koga pokazujemo, kako prikazujemo, da li nudimo neke alternative. Često smo skloni da kritikujemo mlade pa kažemo, jao, samo sede po društvenim mrežama. Okej, opet kažem, to je sada duh vremena, ali s druge strane opet, a šta smo im drugo ponudili? U većini, posebno manjih mesta, i u Bosni, i u Srbiji, u celom regionu, znate, zatvaraju se i ono malo mesto što je bilo, nekih kulturnih centara za mlade, nekih sportskih aktivnosti, ne znam, folklora, raznih stvari. I onda kad nema sadržaja, kad nema drugih prilika za okupljanje, kad ne pravimo i kreiramo prilike da se oni druže, na primjer, 80-ih, 90-ih godina sve se gradilo isto i u Beogradu i u Sarajevu, jel, da imaš neki parkić između zgrada, tu su deca bila, provodila vreme, sad mi od tih parkića pravimo parkinge, da, znači nema ni tog prostora i onda kažemo, eto, ne druže se, zatvorili su se. Tako da mislim da je to važno, da razmislimo i o nama. Mislim da mladi kupe ono što nekako je tu, naravno u tom periodu je normalno da želimo da budemo deo grupe, normalno je da ćemo lakše da se prilagođavamo drugima, normalno je da se odvajamo od porodice u onom smislu, jel, ono, vi ništa ne znate, jel, matori ste, ja znam bolje. Otpisivanje starije generacije. Da, tako da to su te neke stvari koje normalno idu, da. Da. Ono što mi je bilo još interesantno iz vaše biografije jeste da ste bili potpredsjednica sekcije za psihologiju muzike, što mi je također vrlo interesantna tema. Naravno, interesuje me i šta je to, odnosno šta ste radili, ali i da na ovu temu nekako nadovežemo i utjecaj muzike kao jednog od
Pa ne znam da li je to sredstvo ili je to ishod ovoga što se dešava. Definitivno možemo primijetiti u Sarajevu, Bosni i Hercegovini, ali u cijelom regionu nekako nestajanje nekih vrsta muzike i sve manji utjecaj, što znači da ta mlada generacija koja dolazi, to nije cool, nije mainstream, neću se ni baviti, tako da ne možemo ni očekivati u budućnosti da će se nešto mijenjati. Hoćemo krenuti od sekcije za psihologiju muzike. Šta je to? Pa moje prvo službeno zanimanje, odnosno zvanični posao je bio u muzičkoj školi. Uh-huh. Ja sam 10 godina bila tamo psiholog, pa sam onda prešla na Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu i bila tamo 7 godina prvo asistent, pa onda do vanrednog profesora. Tako da sam dosta vremena provela sa mladim muzičarima i to jeste taj period kad sam se najviše bavila mladima. Ja sad se manje bavim mladima u ovom trenutku. Mi smo imali u okviru društva psihologa različite sekcije u okviru kojeg smo se okupljali, naravno, da bi mogli da diskutujemo stvari i radimo istraživanje. I to je onda tako bila i sekcija za psihologiju muzike. I ona je obuhvatala, kao i sama psihologija muzike, znači sve teme iz psihologije, to ono što sam ja predavala na fakultetu između ostalog, pa sad primenjeno na muziku i muzičare. Jel? Od mm-hmm. ovoga o čemu pričate, koliko je značaj muzike, kako da shvatimo identifikaciju sa određenim pravcima, da li postoji nešto što se zove ličnost muzičara ili ne postoji, kako uopšte teče opažanje, obrađivanje muzike i tako. Tako da to su bile neke teme. A kad pričamo o mladima, muzika je stvarno možda jedan od najvažnijih medijuma da im se približimo i da razumemo. Ja znam, na primjer, dok sam radila kao psiholog u školi, znači, imate onu decu koja dođu i ispričaju vam svoj problem. I otvoreno su do tome pričaju. Ima dece koja će vam sve to reći tako što će vam poslati pesmu koju vole ili će vam doneti, kao što se dešavalo, jel, CD u to vreme, CD, jel, da, i kažu, poslušajte ovo. Ovo ja slušam, ne znam, kad sam besan, kad sam umoran, kad sam tužan. I ono što znamo jeste da, bez obzira da li smo mladi ili nismo, muzika jako puno utiče na naše raspoloženje, to svi znamo. Ono, svi imamo te neke pesme koje slušamo kad smo tužni, kad smo veseli, koje nam prijaju u ovoj ili onoj situaciji. Sa mladima mislim da to još izraženije, baš zato što im je teže da se iskažu na drugi način. I zato što, naravno, to je i doba kad se traži dosta svoj identitet, pa onda eksperimentišeš sa raznim stvarima, raznim pravcima. Tako da je jako dragoceno da znamo i dragoceno je da ne otpišemo to, jel? Kao što su možda naši roditelji ono, prevrtali očima na neke stvari koje smo mi slušali, to i mi danas radimo. Treba da razumemo zašto je zapravo neko to izabrao. Ali ono, kao što sam rekla i ranije, mislim da je tu strašno važno, opet, ko je uopšte dostupan, koga uopšte mogu da čuju, jel nije sve, kako bi rekla, nije sve dobro. Znači, opet, uz punu dozvolu i pravo njima da izaberu što vole da slušaju, ako vi imate pesme opet u kojima se veličaju droge, kriminal i tako dalje, mislim, ne mora baš da bude. Tako je, samo po sebi i daje odgovor. Možete li prema tome odrediti onda kakvo je stanje psihološko regiona u zavisnosti od toga šta se slušalo u nekom dobu? Pa, to bi bilo prejednostavan odgovor, jer puno je naravno faktora. Naravno. Ali mislim da može da kaže o vrednostima. U smislu, opet, kao društvo. Znate, ja ne mogu da zamislim, opet kažem, razne stvari smo mi slušali, nije sve bilo ni kvalitetno, nije možda ni sve bilo baš idealno, ali ne mogu da zamislim da se u moje generacijama, ono, pogotovo pričam tokom odrastanja, tokom detinjstva, da bi bilo sada normalno da dete od 7, 9, 10, 12 pa i 15 godina peva o tome kako će se drogira ili o kokainu ili, ne znam, ne znam da li to sad pristojno reći, ali kurvama, ovome, onome. Mislim, a to jesu danas sadržaj. Vi danas imate to da u vrtićima na proslavama deca pevuše takve stvari. Mislim da to nije dobro da govori o ovom društvu, da govori o ovim vrednostima i da nekako neka granica negde treba da se postavi. Krajnje nije, ako je sad to ima i filmovi, ne znam do koje godine se nešto gleda, mislim da to treba da važi za muziku. Mislim da govori o nekom duhu vremena, o nekom rastu agresivnosti, o rastu možda beznađa koje se često kroz opet droge i ono druge vrste zavisnosti leči, da tako kažem. Tako da mislim da možemo dosta da
da zaključimo društvu, ali ne sad baš ono kao, e, to nam je dijagnoza na osnovu naravno, toga. Naravno, da. Malo se ja i šalim u svakom slučaju. Evo, a kako smo krenuli generalizirati, odnosno ja sam krenuo, a vi ne bi, često možemo, ljudi se mnogo žali, evo ne znam, bar pričam o Bosni i Hercegovini i mislim da je tako u popriličnom regionu, kada se čitaju vijesti, komentari ili se jednostavno razgovara sa nekim, često se stiče dojam da je ovo možda najgore vrijeme u kojem smo mi ikada živjeli, jeli se? Sve nekako, pa loše. Čak sam vidio prije nekoliko dana gledam neki intervju i gdje neko najavljuje jedan koncert i kaže pa evo u ovom teškom vremenu barem da imamo nešto. I shvatim da toliko sam imao intervjua gdje ljudi tako krenu o nečemu lijepom pričati. U ovo teško vrijeme. Uvijek je teško vrijeme. Na drugu stranu imamo zaista mnogo ljudi koji imaju nekih problema sa sobom. Je li u pitanju depresija, anksioznost, možda neki poremećaj ličnosti. Koliko je to povezano i koliko smo se možda navikli da nije dobro? Mislim, baš važne i odlične teze, onako, to je nešto o čemu ja dosta razmišljam. Čitala sam skoro i neki zanimljiv tekst koji taj autor kaže, jel, kako ljudi uvek u kom god vremenu da žive misle da je to najteže vreme i kako ovo sada što mi živimo, to je njegova teza, jel, daleko od toga da je najteže vreme. Ja se donekle slažem, jel, opet sad evo, ako razmišljamo i o vremenu koje mi pamtimo, sumnjam da bi se bilo ko vratio od nas u 90. Bilo da je to rat, bilo da je nemaština, bilo te stvari, ipak na neki način to bar nije tu i u tom smislu nekako bolje i lakše živimo. Ne pričamo sad ono, jel, prvi svetski, drugi svetski i tako dalje. Tako da nisam sigurna da je ovo baš najteže vreme do sada, iako naše je, pa imamo pravo i da ga tako vidimo. Ali da jeste teško, jeste. Naravno, opet ne kao sad to crno-belo, teško, lako, ali zaista postoje puno stvari koje su u današnje vreme izazov i kada pogledamo mentalno zdravlje ljudi i u regionu i u svetu, cifre su prilično zabrinjavajuće. Znači, dramatično se razlikuju u odnosu na pre, ne znam, 10 godina. Sad, ok, neko može da kaže, pa možda sad malo više obraćamo pažnju, možda malo više to pratimo i to je moguće. Ali ovo je važno što ste vi rekli, nekako kad sednemo, popijemo kafu, većina ljudi će da krene sa tim, da im je teško, da su nezadovoljni, da ih muči ovo, da ih muči ono, tako da definitivno ima puno, puno teškoća i mislim da ono što jeste važno je da razmišljamo o tome kako da neke stvari sprečimo, odnosno kako da popravimo stvari. To ne ostane samo na tome se žalimo, na nekoj sveopštoj naučenoj bespomoćnosti u smislu pa tako je šta sad da radiš, nego ok, ako je teško, ajde vidimo šta treba da menjamo. Puno toga kao društvo treba da menjamo. Koje bi bile, sad već malo idemo u tu temu, koje bi bilo to najčešće stvari, odnosno izazovi koje ljudi imaju evo, na našim prostorima ili koliko ste vi upoznati, kada je u pitanju ili mentalno zdravlje ili takve neke teškoće? Pa ono što naravno uvijek iskače u prvi plan, to su ono, problemi sa anksioznosti, sa strahovima, sa strepnjama, koji imaju veze naravno i sa nekim realnim strahovima u smislu da li ću imati od čega da živim, šta ako udri još jedna kriza, jel, desi se rat u Ukrajini, desi se Gaza, Izrael, mislim, poremeti sve živo, jel, u svetu, tako da nekako prirodna zabrinutost postoji oko toga. Puno je ljudi fizički bolesno, to je isto nešto što vidimo da raste, samim tim nekako briga oko sobstvenog zdravlja, oko zdravlja bližnjih, puno je, nažalost, gubitaka, jel, koji nastaju isto iz toga, pa je i to nešto čime ljudi, kažem, ono, brinu. S druge strane, depresivnost, znači to neko od prave depresije, jel, do onoga što mi kolokvijalno kažemo depresivan sam, a zapravo nije, ali jeste neko sniženo raspoloženje, neko, da kažemo, hroničnije nezadovoljstvo koje onda, nažalost, često ume da se prebaci na to da ću sebi da pomognem tako što ću da pijem pojačano ili tako što ću se drogiram ili ono što sve više vidimo, vidim i u Bosni, a kod nas je to stvarno i tekako izraženo taj veliki broj kladionica, kockarnica, jel, i tih nekih stvari. Ljudi se dosta žale na usamljenost,
i ovo je, to jeste izazov ovog vremena. Mi svi, mislim svi, ali tendencija je da užasno mnogo radimo, da je nekako upravo to ono, profit i rad dobio neko visoko prvo mesto u mnogim okolnostima, onda nemamo to vremena, energije ni za sebe, ni za sobstvene porodice, ni za sobstvene prijatelje. Dođemo kući, ono, mrtvo umorni, upalimo TV ili ne znam to, scrollujemo po internetu, odemo da spavamo, upadnemo u tu neku kolotečinu, ali takav nam je svaki dan, čekamo taj neki vikend da malo predahnemo, pa to sad dođe, pa ne dođe, pa onda imaš još hiljadu drugih obaveza. Tako da, ono na što se ljudi često žale, upravo to da su izgubili neki kontakt sa sobom, ono to ono kad kažu nemam vremena ni da sednem, ni da vidim kako sam, nemam pet minuta za sebe, da osjećaju usamljenost bilo zato što ne stižu da vide one ljude koji su im dragi ili ne stignu da upoznaju nove ljude i mislim da je to posebno tema kod mladih, nekako to kako i gde nekoga upoznati, kako se družiti, da je, kao što sam rekla, manje tih prilika. Tako to su neke od najčešćih tema sa kojima se srećemo. I naravno, ono što smo pomenuli na početku, s obzirom da živimo gde živimo, nažalost, trauma je neizbežna tema u našim pričama, u našim razgovorima i nešto o čemu ozbiljno mislimo i promišljamo i mi kao stručnjaci, a i generalno. Možemo svakako u jednom trenutku razgovarati i o tome, kao što kažem, kao što sam rekao na početku, imate mnogo predavanja upravo na teme ili traume ili nekih drugih. Ono što je interesantno i o čemu sam ja razmišljao jeste da gledao sam jedno vaše predavanje, vi ste bili moderatorica o smislu, jeli, života, o svrhi i tako dalje. Nekako, kada se pravi poređenje bivše Jugoslavije i takvih nekih sistema u toj generaciji koji su doživjeli mladost i sjećaju se, ja koji se ne sjećam, djeluje kao da je sam sistem nekako davao mnogo smisla i svrhe i uređenosti nekih struktura, zna se kako se živi, radi što, svi imamo poprilično isto i novca i tako dalje. I da ova tranzicijska faza u demokratiju, u slobode, poprilično je donijela neku izgubljenost, jer mi nemamo tradiciju takvog sistema, kako poredimo sa Amerikom i nekim drugim zemljama, a već neki djedovi znaju ti objasniti kako se živi u ovom sistemu i onda dolazimo ovdje gdje roditelji odrasli tako odgajaju djecu i nemaju možda mnogo toga ponuditi za život u ovome. Onda dolaze ta djeca koja također, koliko ova linija je zapravo tačna i da dolazimo do takve neke izgubljenosti i jednostavno neznanja kako da živimo u ovom vremenu. Mislim da je skroz tačna. Mi prvo imamo taj termin ono, kolokvijalni, žrtve tranzicije, koji, bar kad je Srbija u pitanju, baš se odnosi na to nekako kako smo iz nekog to uređenog srednje klasnog sistema gde ideš na zimovanje, letovanje, živiš neki normalni život odjednom, jel, sankcije, kriza, dolaziš u poziciju da gubiš posao, gubiš stabilnost, treba nešto se snalaziš, pa se neko snašao dobro, neko se snašao ono pod navodnicima u smislu, jel, otišao bliže u neke sive zone, kriminal i tako dalje, neko i dalje se ne snalazi. Ovde naravno je pitanje jel, tih ratnih 90-ih i kako su se ljudi posle toga ili kako su se adaptirali u drugim zemljama ili na drugim mestima gde su bili. Znači, to je jedan deo priče, nekako baš ovo, kako sad pređeš iz jednog sistema u drugo, sad pogotovo što ti ne pređeš sa svim stvarima koje imaš. Pa sad kao, okej, samo se danas pripremio sistem, ali mi i dalje imamo neka stabilna primanja, nešto, nego si maltene odjednom ostao bez ičega i onda se napravio neki drugi sistem i sad pliva, jel? To je stvarno izazov za svakoga. I vrlo mislim da je važna ova teza to koliko su se naši roditelji u tome snašli, jel deca sad žive jednu potpuno drugu temu, drugo vreme, druge vrednosti. Ono gde to često vidimo i čujemo, to je taj sudar generacije, na primjer, oko posla. Recimo, ja kad sam odlučila da napustim fakultet, moji roditelji su to strašno teško podneli, zato što su smatrali to bukvalno nenormalno, a oni su oboje ceo radni vek proveli na državnom poslu, nikad nisu promenili posao, jel nisu ni imali razloga, prosto sve je bilo tako ušuškano. I onda smo dosta pričali sa mojim prijateljima o tome, da su oni slične iskustva imali, pa smo to shvatili da naši roditelji zapravo više nisu
kao brak, nisu pozvani da daju te vrste savete, ali tu ne mogu da se snađu. A kao što ste vi rekli, mladima je potrebno da ih neko vodi i da im objasni, sad to su možda više tema za moje generacije nego za ove sad mlade i njihove roditelje koji su ipak to osvestili. Ali jeste izazov i jeste problem. I s druge strane, ono što ste rekli, mislim da je jako važno. Da, postoje mnogo bolji sistem tada. Ne kažem da je bio idealan, ne kažem da nije bilo mana, ali svi sistemi koji su postojali su funkcionisali u jednoj značajnijoj meri. Od zdravstvenog, obrazovnog, mi danas, to je jedan od ključnih problema, mi smo toliko devalvirali i pocenili obrazovanje da je to strašno. Mislim, kod nas, evo, ono, ima, ne znam, sad su izbacili neki procenat znatni, da li 17 ili koliko posto manje ljudi koji su zainteresovani za fakultete, mislim, što je nekad ranije bilo. Kupuju se diplome, jel, škole se tretiraju kao neko mesto gde otprilike, ne znam, deci treba da idu, da bi im bilo lepo, da imaju sve petice, da ne moraju se pomuče. Zdravstveni sistemi, pravni sistemi, mislim, sve je u velikom stepenu, uljuljamo da ne kažem, urušeno. A mi ne živimo van sistema. Mi jesmo pojedinci i imamo svoj porodični sistem, imamo svoje neko neposredno okruženje, ali na sve to utiču i ovi širi sistemi, od politike pa na dole. I kad je to poljuljano i kad je tu sistem kako ne treba i kad je tu puno ono što bi mi stručno rekli riziko faktora po naše mentalno zdravlje, jel, tih raznih stresova i toga, pa sigurno će da utiče na nas. Mm-hmm. Pomenuo sam taj smisao i to predavanje gdje ste imali gostujućeg, imali ste goste, jel, koji je o tome također je psiholog pričao. Kako u tome svemu, evo napravili smo neki okvir, kako da se ljudi poslože, koji su nekako ili pogubljeni ili usamljeni ili nisu imali dobar pravac u svemu tome, kako da se poslože i pripreme za ovakav svijet? Pa, to sad pitanje smisla je isto nešto što je uvek aktualna tema, kako bi rekla, ono, ljudi koji su se time bavili su od onog grčkih filozofa, znači od Ihaj do, mislim, i mi danas evo o tome pričamo. I tu je sad velika ona debata nekako, a šta daje životu smisao? Mi često pogrešno to razumemo da sad smisao mora bude neki ogroman, duboki, jel, ono, kao neka dublja svrha. Zapravo, ono što je nama lakše dosegnuti, i mislim da je to jedna od stvari koje treba da kažemo, šta mom životu daje smisao. I to mogu budu stvarno sitne stvari. To može da bude šoljica kafe, to može da bude razgovor sa jednom osobom, to može da bude, ne znam, određena vrsta posla. Znači, šta mom životu daje smisao u smislu da mi je vredan življenja, i onda često dođemo do koncepta vrednosti. Šta su vrednosti u mom životu? Postojete neke opšte vrednosti, jel, ne znam, porodica, posao, šira društvena sredina, može da bude religija, jel, mogu da bude neki, mislim, razne stvari. Šta je meni najvažnije? I ono što mislim je ključno pitanje je da li ja živim u skladu s tim. To je problem današnjeg vremena. Mi ćemo danas da kažemo, verovatno većina nas, pa meni je najvažnija porodica i, ne znam, prijatelji, možda moje zdravlje, jel, kao neka briga o sebi. A ako izlistamo svoju nedelju i ono bukvalno to, ono matematička priča, vrlo lako merljiva i opipljiva. Koliko sam sati ja u tih 7 dana mog života posvetila porodici, prijateljima i sebi, ono što se najčešće dešava je da vidimo da skoro ništa. I onda naravno da ti ne možeš da ustaneš iz kreveta srećan, poletan i entuzijastičan. I ono što mi često sa ljudima radimo je onda da bukvalno promodim i restrukturišemo nedelju u tom smislu. Jel tebi je ovo najvažnije? Aj bar sad, dva, tri nedeljno da odvojiš za to da se vidiš sa nekim, čuješ, budeš sa porodicom. Mislim, šta god to bilo, ako je briga o sebi, ok, da brineš o sebi. I drugi važan koncept jeste naše bazične potrebe. Kad nam potrebe nisu zadovoljene, to nisu želje, to su baš potrebe, i to ono što su istraživanja pokazala, nešto što kad nam nije zadovoljeno mi trpimo u značajnom stepenu i fizički i psihički, znači i fizički, namjerno sam to rekla prvo, i onda da je nekako važno da razmišljamo koliko su nam zadovoljeni da ih što više zadovoljimo, a to su najčešće potreba za sigurnošću. Znači, ono, da li mi je okruženje tako da se osjećam sigurno, bezbedno, nažalost, opet, za mnoge od nas to nije, što zbog ovih širih društvenih faktora, evo, sad je bila situacija u Sarajevu, jel, gde je dečko ubijen, mislim, potpuno van bilo kakvog smisla, konteksta i bilo čega, i to, nažalost, nisu usamljene priče,
I da li mi je moja kuća, na primjer, sigurna, koliko ljudi živi u nasilju, koliko ljudi živi u toj vrsti problema. Onda, s druge strane, jel, ta povezanost je bazična potreba, nama su potrebni drugi ljudi, naravno razlikujemo se, vama možda treba 3 čoveka u životu da biste bili zadovoljni, meni 33, ali svejedno, treba nam bliskost, treba nam povezanost, treba nam taj neko sa kim možemo da razmenimo stvari, treba nam zagrljaj, treba nam dodir, poljubac, znači sve su to stvari koje nam u biološkom i u psihološkom smislu trebaju. Treba nam neki osjećaj autonomije i kompetentnosti, to je ona priča, jel, da ja imam utisak da imam stvari u svojim rukama, nažalost, mnogi ljudi će to upravo danas da kažu, ono, nisam gospodar svog života, upao sam u neku mašinu, kao da me nešto, ono, vuče i da ne mogu da kažem ni ne. Mnogi ljudi imaju problem upravo sa tim da kažu ne, to je, recimo, jedna tema. I ova kompetentnost, to često isto nemamo, zato što to, ili smo naučeni, ono kao što sam malo pre rekla, nauče nas da ne moramo se pomučimo, jel, da petica, ne znam, peticu si zaslužio samim tim što boraviš tu, jel, i onda negde kad treba se pomučimo u životu da bismo nešto stvarno naučili, mi odustanemo, ili s druge strane, ono što ste rekli na početku, jel, ta potpuno nerealna slika koja je često po medijima, posebno kroz coaching i to, jel, ono, svi u svemu mogu budu uspešni, svi sve mogu, samo treba veruješ u sebe. Ne, ono, treba se pomučiš i ne možemo svi da budemo uspešni u svemu, prosto svako ima svoj, možemo da radimo na tome, ali svako ima neke svoje prirodne talente. I na kraju, jel, ta neka potreba za radošću, spontanošću, igrom, to je ono što često zaboravimo, a to je to da nam treba da se smejemo, da nam treba da se zabavljamo, da nam treba da nekada ono ne radimo ništa, nam treba da budemo kreativni. Tako da zapravo ono neki najbrži recept bi bio da razmišljamo o tome, o svojim potrebama, o vrednostima i da probamo koliko god možemo. E sad tu stvarno je jako važno opet da ne slušamo razno razne koučeve ili priučene kolege, da ono, su to neke ono, idealistički, jel? Moraš ovo, moraš ono, moraš ovoliko, moraš ovako. Ne, u kontekstu mog života, koliko mogu. Ja možda ne mogu da idem u teretanu svaki dan, ko što mi savjetuju, ili ne mogu da, ne znam, meditiram svaki dan, ali možda mogu nešto, 5 minuta, 10 minuta, 20 minuta, pa i to je neka promjena, pa će polako da raste. Ukoliko sad neko prati ovo i gleda, i onda na ovo što ste vi rekli, kaže, e, baš ću se ja igrati, ne, nemam ja vremena za toga i tako. Kakva je to osoba? Koja je sad skeptična, za, ma baš neću ja to da slušam, ovo su gluposti i tako da. Pa što se tiče igre, to nažalost nije tako retko, zato što imate i mnoge roditelje, da se vratimo na ono na početku, ali kako nam roditelji usade neke stvari kad smo mali, pa pounutrimo taj glas njihov, pa onda i sebi govorimo, na primjer, nemoj da gubiš vreme. Šta sad dan gubiš, šta sad to, ono, treba svaki trenutak u životu da iskoristiš, jel? Tako da ako smo naučili to da je opuštanje, igranje, gubitak vremena, da, onda ćemo sebi to verovatno uskraćivati, kinjiti se i osjećati loše. Znači, nauka i psihologija jasno kaže to nije gubitak vremena, to je važan deo. Problem je to što deci danas nikad nije dosadno, što, mislim, je, ono, imaju 1001 aktivnost, a nemaju prostor za to. Znači, to nam je strašno važno. E sad, ovaj drugi deo, ako to proširimo na šire, ono, tipa neću da slušam ove psihološke gluposti ili ono, jel, to se na mene ne odnosi, okej, ja stvarno mislim da ni jedna priča, ni jedna knjiga nije za svakoga, pa ni ovo. Ako će neko na neki drugi način da se bavi sobom i da pomaže sebi, da radi na svom fizičkom i mentalnom zdravlju, na primjer, ne znam, kroz religiju, kroz sport, kroz neke aktivnosti druge, super. Mislim, zaista nije ovo priča za svakoga, ali ono što jeste važno jeste da svi treba da se bavimo sobom i da treba da mislimo o sebi. Ne mislimo sad nekom, opet neko će možda to da kaže, jao, svi i onako smo egocentrični i tako dalje. Ne, mislim na ovom nivou to, kao neka, kao što peremo zube i s vremena na vreme idemo kod lekara da vidimo ono na nivou higijene, jel, da li smo okej, da preveniramo neke stvari, postoji nešto što se zove mentalna higijena. Znači da ono se zapitam, ja sam li dobro, ja se osjećam okej, jesu ljudi oko mene dobro sa mnom, jel, nekad je i to, mi mislimo smo idealni, a drugi ljudi oko nas trpe, ako sam okej, ako sam zadovoljna, super, ono, samo nastavi, jel. Ako nisam, ako ustajem to umoran, depresivan, raspoložen, ako vidim da mi muče strahovi, ako mi ono skače pritisak, a nemam razlog da se to dešava, onda to naš um i naše telo govore da se nešto dešava i da je vreme da na to obratimo pažnju.
Ja sam pomenuo u jednom trenutku koliko su ljudi naviknuti da je loše. U suštini povezao bih sa nekom ovisnošću o lošim vijestima u medijima ili nisu to više mediji, Facebook, profili, svako najčešće i najprije dijeli loše vijesti. Šta god da se loše desi, možemo tačno primijetiti da to traje 2 dana, 3 dana, nestaje ta vijest koliko god bila strašna, dolazi nova i dolazi nova i onda se vidim da se stvaraju prave ovisnosti. Ljudi svaki dan to traže, evo, u posljednje vrijeme imaju neke stranice u Bosni i Hercegovini poput Crna Hronika i tako dalje, vidim da su to najpraćenije stranice, najviše, najveći im je rič. Naravno da se ne može očekivati, pretpostavljam, da nakon što samo to pratiš, da budeš kasnije okej, sve je lijepo i pozitivno. Da, i to je nešto što smo pokušavali, da kažem, da menjamo, da utičemo, ali nažalost ovaj, mediji poslovni, ti mainstream mediji su vrlo, ovaj, vrlo zatvoreni za te vrste sugestija i promjena, baš zato što živimo u doba ovaj, klikova i toga, jel, da se ono finansijski što bolje prođe. Oprostite, samo da, zašto je i najvažnije tu, očito, mediji reaguju na ono što je najčitanije, zašto je to najčitanije? Pa to je sad ona čujena priča šta je starije, kokoška ili jaje, jel? Mi kad god pokušamo da razgovaramo sa takvim medijima o tome koliko štete nosi kada na određeni način dostaviš tu negativnu vest, znači nije ovo pitanje cenzure, nije pitanje da sad ne treba da se kaže, ali može da se kaže informativno, novinarski, može da se kaže sa šokantno, skandalozno, jezivo, može da se snimaju ljudi po sahranama, dženazama, mogu da se intervjušu komšije, da se iznose prve, mislim, to sve naravno prodaje stvari, onda oni kažu pa ljudi to traže. Ali, mislim, kako ljudi traže? Ljudi to traže zato što postoji. Mislim da niko nikad nije zakucana ono, vrata medije i rekao je dajte mi što crnje i što gore. E sad ono što stoji kao činjenica jeste i to imaju razne istraživanja u socijalnoj psihologiji, mi često jesmo privučeni tim negativnim, naprimjer ako se desi saobraćajna nesreća, to ne možete da ne pogledate, nekako nešto nas vuče. Isto tako ako iskoči neka vest, da, istraživanje pokazuje ljudi će morati da vide. Mislim da je to ta priča o toj bazičnoj potrebi za bezbednošću, nekako, znate ono, da znam šta mi se daješ u okolini, da znam šta postoji. I sad, pošto su to teške vesti, nama se uvek aktivira taj deo, jel, koji je određen, jel, taj, kažem, simpatički nervni sistem, jel, adrenalin krene, malo se osjećaš življe, možda ti malo zalupa srce, možda ti, i to daje taj neki osjećaj budnosti i zanimljivosti u nekom smislu, tako da nekad stvarno kao droga vuče, nekada ljude vuče upravo zato što su u strahu, pa sad nekako hoću da saznam više, da razumem, da uđem u svaki detalj toga, ali nažalost ono što se pokazuje jeste da je tu dramatično više štete nego koristi. Ljudi onda prijavljuju to da su mnogo uznemireniji, da teže spavaju, da neke od tih slika ne mogu da izbaci iz glave. Jel, opet kažem, jedna je stvar kada neko napiše tu i tu je ubijen taj i taj. A drugo je kad sad neko opisuje kako izgledala ta rana, kako je ovo, kako je ono. Naš mozak tako funkcioniše. Mi odmah napravimo tu mentalnu sliku. Ok, nekom to dođe pa prođe, ne reaguju svi isto. Ali kod mnogo ljudi to ostane. Kažem, sanjaju, vraća im se bukvalno kao ta sekundarna trauma koja izađe iz svega toga. Tako da, a s druge strane, ne bi možda bio problem i to što imamo, kad bismo imali i dobrih vesti, kako bi rekla, u smislu, evo, pa se vratimo na mlade. Koliko često su mediji otvoreni da objave neke lepe priče? Mislim, mi imamo i decu i koji su takmičari, i koji su sportisti, i koji osvajaju ovo i ono, i koji su humana, i koje razne divne stvari. To ako se objavi, to bude neka tamo mikrovest na nekoj entoj strani ili to, a ovome se daju to ono, naslovne strane i veličine i to. Mislim da kad bismo malo i promenili taj omer u smislu, jel, da bude i toga, možda bi onda neko sam za sebe rekao, pa daj, u stvari ovo mi više prija, ovo mi je drago. I nekad ljudi to i kažu, dajte neku lepu vest, dajte nešto dobro. Mi, evo, često možemo, čak smo i pratili onako neke brojke, pozitivno nešto kad objavimo, koliko malo ima dosega, kada je nešto negativno, bez ikakvih naslova, jezivo i tako dalje.
nevjerovatno, je li, to je 100 puta, 200 puta više pregleda ima ili šta god, šerovanja i tako dalje. U svakom slučaju, angažmana prema toj objavi i to je uvijek ostalo kao misterija. Opasnost više pobuđuje nervni sistem i telo nekako i samim tim je negde više vuče, to stoji kao neka naša tačka, da. Kada pričamo eto o medijima, praćenju i ne samo mladi, dakle svi, šta je pametno za ljude kada je u pitanju politika i tako neke dnevno političke teme, dešavanja, možemo vidjeti da često to bude raspoloženje ljudi, onako prosječnih ljudi, kako je na TV-u, tako je i kod njih kući. Jeli. Šta bi bio savjet za njih? Je li rješenje ne gledati, ne pratiti ili šta uraditi? Kod vas je u Srbiji je specifično, pogotovo što se tiče medija, tako da kod vas je poprilično ili gledati ili ne gledati. Teško se može promijeniti kanal. Pa, evo, mislim, ja sam prestala da gledam političke sadržaje pre nekog vremena, zato što vidim svaki put dolazio da razbijem televizor i onda se iznerviram i tako, i onda sam nekako svesno odlučila da sebe zaštitim. Ali ne mislim da je to idealno rešenje, niti da je to nužno dobro rešenje, zato što ti onda nekako si isključen od okruženja u kome živiš, što nije dobro. Jel, i ono što mislim da... E sad, s druge strane, jel to, sad ti možda izabereš da to gledaš pa da se nerviraš, ili okej, možda se nećeš nervirati, možda ćeš da imaš onu drugu varijantu u smislu, pa eto, šta da radim, tako je. Ali ono što mislim da svima nama treba jeste da zapravo naučimo, i to nas niko nije naučio, to je i u komunizmu bio problem, jel, i sad nekako u ovim novim postavkama, a to je da smo društvo mi, jel, nije društvo neki apstraktni pojam koji tako postoji. Znači, svako od nas je član društva i svako od nas jednako doprinosi tome kako će da nam bude. Što znači, ne trebamo ni da gledamo i da se navikavamo, ni da razbijamo televizor, ni da se isključujemo, jer to u psihološkom smislu nije zdravo. To onda znači to, jel, ti se biješ protiv nekog neprijatelja koga zapravo ugrožavaš, sebi dižeš stres, ili to sad ignorišeš okruženje u kojem se nalaziš, ili ulaziš u neku tu opet naučenu uspomoćnost, pa šta ja tu mogu. Mislim da ono što je važno je da počnemo više da radimo na tome da ljudi osveste da ja nešto mogu i da menjam, i da mogu da menjam, ako ne već na nekom velikom nivou, da mogu da menjam na malom tako što, na primjer, to, neću da kupujem i pratim takve medije, tako što ću da promenim taj kanal, a gledat ću neki drugi ili ću naći neku alternativnu, jer opet to kad bi svi kaznili takve medije sa nepraćenjem i ne to, pa i oni bi promenili politiku. Mislim, to je vrlo, vrlo jasno. S druge strane, mislim da je problem svih ovih naših podneblja, a isto povezan sa naučenom bespomoćnošću, to neglasanje. Znači, mi smo u sve moguće ono kampanje, jel 55% ljudi je glasalo, što je kao dobar rezultat, a to je porazno. Mislim, znači 45% ljudi misli da ih se to ne tiče ili da nemaju šta da kažu. Tako mislim da nam trebaju više edukacije upravo i za mlade nekako. I mislim da su oni tu možda malo bolji od nas. Nekako mi se čini da se lakše ipak probudi pobud nekako je i ti. Imaš moć da nešto menjaš u svom životu od neposrednog okruženja pa do te velike politike. Mislim, i to nije sad ono lepo mišljenje, ono koje je sad došao neki psiholog pa to ispričao, to nam istorija govori. Mislim, to nam govore nenasilni pokreti kao što je onaj koji je predvodio Martin Luther King ili Gandhi ili to, mislim, koje su ozbiljne sile i imperije promenili upravo tim jedinstvom, solidarnošću i nepristajanjem na nešto. Tako mislim da je to nekako važna tema i ono što se često spočitava, čak to i među našim kolegama, nekad oni kažu, pošto ja neretko pričam u ovom smislu, a onda oni nekad kažu, pa ne treba mi se bavimo politikom. Ja se ne bavim politikom, ja doću se bavim politikom, ja bi se kandidovala i bavila politikom. Nije isto bavljanje politikom i bavljanje društvom i društvenim okruženjem. I to isto mislim da je važno da naučimo. Mislim da nekako to nepristajanje, tišina, isključivanje ili ono nerviranje, a bez neke akcije zapravo je stvarno vrlo, vrlo štetno za nas i lično i za naše okruženje i za pa i te ono mladi. Da, tako da ili naučiti kako se s tim nositi ili umeđu vremenu ignorisati koliko se može na drugi način se uključiti u društvo. Ono što sam i rekao da bi volio pomenuti i da imamo temu jeste traume
o čemu vi često pričate i gostujete na mnogim nekim predavanjima. Isto imam utisak kao i kod ovih nekih drugih tema, da ljudi nisu svjesni koliko je ta trauma nekako bitna i od čega se sve može imati trauma. Naravno, nalazimo se u Sarajevu, u gradu koji je bio 4 godine pod opsadom, gdje vjerovatno zgrade imaju traume, a ne ljudi. Ali isto tako se trauma može imati od nekog naglo zatvorenog prozora u nekim godinama. Koliko smo svjesni, nesvjesni toga šta sve može biti trauma i kako se ona odražava na naš život? To je jedno od velikih pitanja oko kojih se mi sporimo unutar struke, a svakako onda i ljudi van struke, ali jedna teza kaže, nismo se dovoljno bavili svojim traumama i sve ovo što nam se dešava jeste posledica toga i moramo više da pričamo o tome, više da edukujemo, više da nekako osvestimo stvari, upravo da bismo mogli da menjamo i da sprečavamo da se trauma nastavlja, jer ona ima tu nezgodaciju u smislu da se prenosi na buduće naraštaje, jel, kroz vaspitanje. Koliko je to tačno? To je veoma tačno, da. To je veoma tačno, to znamo iz prakse. Kad kažu generacijska trauma. Da. Transgeneracijska trauma je nešto što je vrlo važno, u smislu ako jedna generacija ne obradi to što se desilo, ali ako ostanu te neki tragovi, to su vrlo visoke šanse da će se prebaciti na drugu, čak mislim, postoji i taj genetski promene nam se neke stvari u tom smislu. A drugo, prenosi se naravno kroz poruke, kroz vaspitanje, kroz nauk, da li nekom smeš da veruješ, ne smeš, da li ti prijatelj, ti nije. Mislim, razne stvari, sad stvarno onako pojednostavljam maksimalno, sad bi mogli pričamo o tome danima. Tako da se prenosi i u svakoj sledećoj generaciji sve više i više, ako se negde ne zaustavi. Tako da to je nešto što znamo i što vidimo, tako da jeste važno da pričamo, jeste važno da to obrađujemo. E sad, kažem, ima i onih ljudi, to je ta druga škola ili teza, jel, previše se time bavimo, jel, pogotovo u poslednje vreme sad, to gde god pogledaš, ima neki podcast, nešto, ili sve je trauma. Ja mislim da treba time da se bavimo, mislim da se nismo previše bavili, mislim da mnoge stvari nismo otvorili, mislim da ljudi mnogo još uvek o tome ne znaju, ali se slažem i sa tim da malo imamo i tu tendenciju da nekako sad sve je trauma, nije svaki stres trauma, ni to nam mnogo ne pomaže, treba naučiti da se to razdvoje. Sad oko tog pitanja, opet i različite škole u psihologiji, različite teme, te imaju traume velike, te traume male, te ovo je. Ono što sam ja videla kroz praksu i ta neka meni najblaža priča šta to jeste, jeste priča da zapravo je trauma ono što je ostavilo traga na prvom mestu na našem nervnom sistemu, jel, i nekom telesnom funkcionisanju, a onda i psihološkom, i da to može da bude bilo šta što je naš organizam izbacilo iz te ravnoteže. Sad uvek ga izbaci iz ravnoteže, to je ta razlika između stresa i trauma. Svi mi imamo neku posttraumatsku reakciju, ali kada koristimo te resurse koje imamo, bavimo se time, obradimo, imamo podršku kako god, mi se onda vratimo u to neko normalno funkcionisanje i to ostane na nivou neke, jel, neprijatne uspomene, sećanja, jel, što možda će s vremena na vreme se pojavi, ali ne da nas izbaci, jel. E sad, ako se zadrži ta reakcija, i to je, ljudi ostanu zaglavljeni u tom, ili ono što već, mislim, svi znaju iz filmova, jel, ona hiperreakcija u smislu, imam snove, vraćaju mi se slike, jel, kao da sam još uvek tamo, što kažu. U svakom filmu. Da, kao ono, nisam se vratio iz Vijetnama nikad i tako te. Ili smo onako isključeni maksimalno, jel, kao na nekom, kao anestezirani, zato što zapravo moramo to da držimo stalno van nekog našeg vidokruga. Možemo se uopšte ne sjećamo, nećemo pričati o tome, sklonili smo, ali to ne znači da smo stvarno sklonili, jel, to isto nešto radi. Tako da, kad se ljudi zaglave u toj reakciji, kada ne mogu se pomiriti, kada utiče i dalje na njihove živote na razne načine, opet to kroz odnose na prvom mestu, najčešće kroz funkcionisanje, onda definitivno možemo o tome da mislimo i da pričamo. A mislim da jeste važno da javno pričamo i mi zato i jesmo pokrenuli te sve priče i kontekste, baš zato što mislim da je za ljude korisno čuje pa da sami odluče. Neko će možda da čuje da kaže, pa dobro, ja ovo stvarno ništa nemam, ovo nema veze sa mnom, ja sam ovo završio. Super. A neko će, i to je ono što često dobijemo od ljudi kroz poruke i to, naprimjer to, sad sam osvestio, sad sam se setio, sad znam,
Sve vreme sam ovo osjećala, nisam znala da ima veze sa tim, da ima lakne prosto, jer kad to nije ono kao, sad ti imaš traumu i sad očajava i to, ne, nego jel, ako osvestim šta je problem, ono što kaže narodski sjeli, to je neke pola rešenja. A ono što je nama uvek poruka, i to je važno, kažemo, baš zato što imamo i tu tendenciju nekad da dramatizujemo oko toga i da ono nema leka, jel? Traume se ne leče u smislu da nestanu, obrišemo i to više ne postoji, ali se obrađuju i nekako saniraju, ajde tako da kažem, na nivou da ne utiču na, više u tolikoj meri ili ne utiču uopšte na naše neko funkcionisanje na dnevnom nivou. Tako da to što smo doživjeli i proživjeli jeste ostavilo traga i treba da malo razmišljamo kakvog je traga ostavilo i u kolikoj meri. I ako prepoznamo da jeste nešto više nego što nam se sviđa, da radimo nešto da to smanjimo, jer zaista ima mogućnosti da sebi pomognu. I to onda što radimo, ako se vratimo na transgeneracijsku priču, to je onda naša prava investicija u našu decu i naš ulog. Nisu ni financije, ni to, nego upravo to da budemo najbolji mogući ljudi i roditelji, najbolji mogući, ne idealni, njima i da im ne prenosimo to svoje. Nekako standardna, skoro izlizana tema je odnos ljudi prema psihoterapiji, psihologu, sramota, stid ili jednostavno nije to za mene, često strah, šta će im tamo naći, nešto što ne znam ni ja, kao ono kad ljudi izbjegavaju neki sistematski pregled, pa možda nešto imam, bolje da ne znam. Koliko imate iskustva sa takvim nekim klijentima, odnosno pacijentima, kako već zovete, da dođu, ne znaju ni što su došli, pa im to u nekom trenutku pomogne, jer na drugu stranu, evo, pomenuli smo traumu, možda sad neko razmišlja, gleda, pa mislim da imam ja. Kolika je zapravo efektivnost? Evo, pomenuli ste da na koji način se to može liječiti i preporuka za njih da krenu sa takvim načinom. Mm-hmm. Pa u našim sredinama stigma definitivno postoji dalje. Znači, ne treba da prođe dugo da ne čujemo ono, nisam lud, jel, da idem kod psihologa ili psihoterapeuta. Ili to, jel, a šta će ko da misli, ali ja moram da kažem, ono, zaista, mislim, pošto sam preko 20 godina u toj priči, dramatično su se i poboljšale stvari. Znači, kad sam ja krenula da radim, ljudi uglavnom su krili da idu, često to pričam kao anegdotu, pošto sam radila mesto gde je bili stomatološke ordinacije, neki su čak to komentarisali, super, kao, misliće ljudi da idem kod zubara, jel, ne ovo. Sada vi imate situaciju da ljudi jedne druge preporučuju, dovode, pričaju o tome, pišu po društvenim mrežama, to recimo jedna stvarno lepa stvar oko toga da su se pojavile mnoge grupe gde se vrlo otvoreno javno diskutuju problemi koji imaju, gde ljudi bivaju jedni drugima podrška i to, tako da definitivno tu ima puno pomaka. I ljudi spremnije dolaze na terapiju i informisanije, baš zato što imaju puno evo podcasta kao i ovaj i tekstova i to, čak sad se dešava dođu ono, ja imam taj problem, hoću tu i tu vrstu terapije, jel, već su pročitali šta je dobro, šta nije pomaže. To. Google pomaže. Da, Google. A s druge strane, naravno imate te ljude, i često mi se to dešavalo da sednu i da kažu, mislio sam se nikada ovde neću naći. Posebno to recimo kao često poraz. Bila kao, pa nekad kao poraz, nekad kao iznenađenje, nekad ide iz te uplašenosti. Parovi recimo su umeli kada dođu da kažu, na primjer, ono, svi naši prijatelji bi bili šokirani da znaju da smo mi sada ovde, ali u smislu, tako da ima definitivno toga da je ljudima to nekad i dalje da postoji stida i problema da se priča o tome. Vidite, ima problema, ljudi koji stid sprečavaju da i vama nešto kažu jedan na jedan kad ste u terapiji, pa neke stvari saznate posto dugo vremena. Prosto treba nam vremena da se otvorimo. Mislim, i to je okej. Okay. Mislim, nekako ja opet se vraćam na to. Ne mislim da sad svako mora da ide na terapiju i da je to rešenje za svakoga, ali ono, mislim da oni ljudi koji misle da im treba, koji imaju dileme, super je da dođu. A drugo, mislim da je jako važno da je to, kažemo, terapija nema samo kao cilj ispravljanje, lečenje simptoma ili ono, terapija često ima za cilj i to što mi zovemo rast i razvoj. Znači kako ja nekako da unapredim svoje funkcionisanje, svoje generalno ono, odnos to sad prema sebi i prema nekim stvarima.
Vi ste u suštini i poduzetnica. Mislim, ja sam rekao, naravno pričamo na teme, ali razgovaramo i o vama. Psihološko savjetovalište Mozaik, ne znam tačno godinu, ali mislim da je preko 15 godina postoji, je li? Jeste. Preko 15 godina. Sad će 15, u stvari. Dobro sam onda vidio. I vidio sam da ima, dakle, imate još psihologa, zaposlenih. Kako to funkcioniše? Pa to je onako jedna mala firma, jedna mala preduzetnička radnja koja je poseban izazov, mislim posebno za sve nas iz ove struke, zato što ono, većina nas nije orijentisana ka tome, prvo mi ka materijalnom, a tu nas u motivu što sad opet istraživanja kažu, nije sad ja da hvalim, ono, uglavnom su to ono, tu humanistički principi, jer hoću da pomognem, hoću da uradim, a onda ti kad postaneš preduzetnik, zapravo moraš da počneš da misliš kao preduzetnik. Meni je to bio najveći izazov na početku, nekako, ono, pa kako sada naplatiš, pa da li ti previše, pa mislim kako ovo, kako ono, da se reklamiraš, da se ne reklamiraš, šta je u našem poslu reklama, šta nije, onda to sad, jel, porezi banke, mislim, meni to je dan danas stvarno jedan od najvećih stresova u životu, jel, ta vrsta interakcije, tako da, to je, čini mi se, posao sam za sebe, zato i mnoge koleginice i kolege koje znam izbegavaju da uđu tu priču, uglavnom rade sami, za sebe, s druge strane nisu stvari rešene ni u smislu zakona, ni u smislu pravila, tako da i to nekako dosta zbunjujuće. Onda, jel, sad ti dovedeš neke kolege koje rade sa tobom, kako se sad tu postaviti, jel, to nije, ono, nije nam bliska ta hijerarhijska priča, u smislu sad sam ja šef, pa sad vi radite za mene. Obično to jesu te situacije gde smo mi više kao neki tim, jel, koji radi zajedno, pa sad neko vodi, ima nekih većih odgovornosti u tom nekom smislu. Tako da to su bile neke stvari, i meni je bilo jako zanimljivo kad sam slušala neko strano predavanje, već sam ja imala firmu i to, koji upravo to poredio, jel, zašto je za pomagačke profesije teško da budu preduzetnici, jel, zašto je ono, mnoga pravila nisu ista, ono, tipa, od toga, kao što sam rekla, reklamiranja, do toga da on je tu rekao u jednom momentu kao... šta kad je si reklama? Da, šta je reklama, šta je antireklama, mnoge stvari moraš da držiš tajno, znači, možeš sad ti da stavljaš kao, jel, ovaj rekao ili ono... Prije i on, poslije. Da, onda je rekao, no, isto zanimljivo stvar, on je rekao, većina gotovo malih preduzetničkih radnji kreće od toga što svoje prijatelje angažuješ, jel, da ti budu, ono, klijenti, da šire glas dalje, a ovde je upravo to zabranjeno, mislim, ti, znači, jasno, ne smiješ da radiš sa porodicom, prijateljima i tako. Tako da, onako, puno izazova, ali, mislim, kao i svoje, ono, učiš uglavnom na greškama ili na pokušaj pogreške, pa kako bude, da. Naravno. Ne, onako, bio sam vam na stranici pa vidio sam, jeli, i vi čak i u vašoj biografiji i opisu izbjegavate to da ste zapravo vlasnica, da ste direktor i tako dalje, da imate uposlene, ali volio bih, baš zbog vaše, eto, nevjerovatne biografije, toliko i publikacija, knjiga, edukacija, i uvijek ste u pokretu, uvijek su neka gostovanja, a bavite se primarno, imate svoj biznis, možda je samo to dovoljno, čak i da se ne bavite svakodnevno klijentima, jeli? Kako vi uspijevate sebe motivisati i u moru ovih nekako life coach ili priučenih nekih, ne psihologa, nego savjetnika, ajmo i tako nazvati. Često vidimo psihologe, psihoterapeute, psihijatre da se povuku neku drugu stranu, ovo nije za mene, neću ni da gostujem, neću da pričam. Vi baš idete kao da idete da spašavate struku, jeli, po svuda ste. Kako vi sebe motivišete? I imate energije. Da. Ja... se rado odazivam, evo kao i ovom pozivu, još jednom hvala na sve ono što mislim da može da bude korisno u smislu ovih stvari o kojima smo pričali, da može da promoviše neke druge vrste vrednosti, da može ljudima da da neku informaciju, da može da ih podstakne da rade na sebi i to, jer mislim da je uloga medija užasno važna i mislim da je jedna od stvari zbog kojih smo na malo bolje mesto nego što smo bili po pitanju odnosa prema pomaganju sebi i terapiji, jeste zato što su se mediji mnogo uključili. Ja, s druge strane, ne idem na medije
za koje mislim da predstavljaju ugrožavanje mentalnog zdravlja. Jel, smatram da je licemerno da se setiš 10. oktobra kad je Svetski dan mentalnog zdravlja da pričaš o tome, a da prethodno radiš sve što je rizično i kontra. Tako da mislim da je to nekako ono, važna stvar. Mene motiviše društveni angažman, baš zato što mislim da se premalo time bavimo, a mislim da bez toga nekako neće dome da nam bude veliki. Razumem kolege koji neće da javno nastupaju, razumem kolege koji su besni na more priučenih i doučenih ljudi, ali to je nešto što je, kako bih rekla, između ostalog i trend vremena i nije samo kod nas i na našim prostorima, to je generalno prisutno. Mislim da naša uloga onda jeste posebno da pomognemo ljudima da razumeju ono, da je važno da znaju kod koga idu, da je važno da se raspitaju, da svako ko obećava brze promene, a toga je stvarno sada puno, ono, otprilike izlečite traumu u 3 susreta, uradite ovo ili ono, da tu stvarno budu pazljivi, da imaju znak uzvika. A opet, s druge strane, ono što u svakom poslu je istina, to je da svako ima svoju grupu, jel, zainteresovanih i pratioca i da mi često zapravo ne radimo iste stvari. S druge strane, ja mislim da u našem poslu ne treba da se reklamiramo to na nivou vidi što sam lep, vidi što sam pametan, ali to. Mislim da ako treba postoji neka reklama i vidljivost, da to onda upravo treba da bude kroz to. Jel, da podeliš negde javno svoje znanje, jel, svoje veštine, da napišeš nešto, da postoješ nešto. Da, mislim, jel to opet kažem ljudima, a onda naravno prirodno ide to da ljudi čuju za tebe, da dođu, da i mislim da je to upravo isto i jedna razlika, to da li ja sad sebe prodajem, to brza rešenja, ono, ili prodajemo ono što jeste u nekom smislu znanje. Sam posao psihologa, psihoterapeuta, psihijatra uvijek će biti, jer uvijek volimo razgovarati o samom zanimanju naših gosti i gošći. Jako težak posao. U suštini uvijek se ljudi zapitaju kako možete po cijeli dan slušati razne traume, probleme, i to nije samo da slušate, vjerovatno i prisustvujete nekima dok razgovarate o tome. Naravno da se to stiče školom i navikom, ali kako psiholozi uspiju na kraju dana ono biti ok sa sobom, zaspati mirno. To je danas vrlo popularno zanimanje i raste broj, s jedne strane raste broj ljudi koji žele da idu, nema dovoljno psihologa i psihoterapeuta, s druge strane raste broj mladih ljudi koji to hoće to da budu. I jedan deo njih, ne svi, to je ono što se menja apropo motivacije, jel, humanistički to, kažu to je super način da zaradiš pare, jel, terapija košta, jel, dobro je plaćena i to. Kad imam priliku, ja im kažem, ono, ja taj posao nikad za bog para ne bi radila. I mislim da svako ko krene da ga radi za pare će brzo da prestane. Da jedin, baš delom, zato to sad i kažem, zbog ovoga o čemu smo rekli. Znači, u mnogim nije svaka priča teška, nije svaka, ali ako radiš sa ovim temama koje smo pominjali, da, ti ćeš biti svedok užasno teški. Ja, naprimjer, najviše radim sa pričama sa odraslim ljudima koji su tokom detinjstva doživali razna traumatska iskustva od da nisu baš roditelji ih brinuli njima kako treba, su bili zanemareni, pa do ozbiljnih zlostavljanja, seksualnih trauma i tako dalje. I, znate, jedan deo tog rada jeste i da budete taj neki ono saosećeni svedok i neko ko je tu i ko sluša te priče, i naravno da vam puno toga i ostane, jel, neke slike, prosto teško, ja sam radila dosta i sa ljudima koji su imali ratno iskustvo, i žrtvama i mučenja i torture i veteranima, mislim, to prosto, to jeste priča o traumi, ti toliko živo zapamtiš nešto da onda živo i preneseš, a onda kad ja čujem i zvuk i miris i osetim i sve, mislim, to postane i deo vaše priče, i jeste važno naučiti, naravno to učimo i na edukaciji, a i vremenom nekako da ono, kad zatvoriš ta vrata, to možeš da ostaviš iza sebe i da imaš nešto čime ćeš da se puniš, jel, neke svoje resurse, i u većini slučajeva to stvarno uspe. Sad nekad kažem, nekad ti nešto ostane pa te muči. Ali ono što te drži je baš ista ta stvar. Zapravo to što ti je neko dao privilegiju da
svedočiš nekom njihovom najgorom iskustvu i dao ti je poverenje da mu pomogneš da iz toga zajedno izađete. I onda kada vidite da izađete, jel, onda nekako ti to daje novi, ono, no, novi udar motivacije, mislim, bar meni, ja sad pričam o sebi, za dalje. Drugo, ono što uvek volim da kažem, jako, kažem, radim sa možda najtežim temama u tom smislu, baš to, čak i kad su na početku, kad vi vidite te ljude, šta su preživeli, šta su doživeli, a eto ih tu, jel, živi, došli kod vas, otvorili priču, pokušaju nešto da promene, mislim, ti ljudi su ono autentični heroji i onda nekako te i to ono, gura, mislim, kako bi rekla, ono, stalno ti se smenjuje, bar je meni tako bilo, s jedne strane neka užasna slika sveta, jel, ono, često ostaneš sa tim i pomisliš, ono, pa ono, kako je moguće da roditelj ovo uradi detetu ili kako je moguće drugo ljudsko biće uradi ovo mi i onda prođeš kroz tu fazu, ono, ono mržnje prema svetu ili, jel, nepoverenje i to. A onda s druge strane, jel, vidiš tu snagu, vidiš tu borbenost, vidiš šta smo mi nekako kao ljudi zapravo i kako se borimo da preživimo i kako skupljamo te resurse, onda čuješ i te neke priče o međusobnoj podršci i to. I onda ti to opet daje neku dobru sliku i onda u stvari se to negde balansira, jel, ta inspirisanost, osnaženost, fasciniranost zaista iskreno tim ljudima i ono njihovim. Ja stvarno, mislim, ja sam gledala taj serijal koji se zove Heroji traume, zato što stvarno mislim da svako ko je doživio, preživio i ono pokušao nekog sebi da pomogne je heroj, jel? A onda nekako lakše poneseš i ovu drugu temu. Kroz tako nešto imate priliku vidjeti možda ono što koliko nismo svjesni, koliko smo jaki zapravo i šta sve možemo preživjeti. Imamo osjećaj da ljudi to često ne zna. Da. Ima jedna divna izreka, ne znam čija je, nažalost, ali se često onako ponavlja, jer ne znamo koliko smo jaki dok naš život ne stavi u situaciju da to testiramo. I to isto nešto što jako često čujete od ljudi. Mislio sam da ovo nema šanse da preživim, jel, kao što ljudi često to kažu, jel, ako mi se desi to ili to, ubiću se, recimo, pogotovo ako izgubim dete. Pa onda opet vidite da kad se to desi da ljudi, odnosno, mislim, život se nekako bori, jel? Mi smo napravljeni da preživimo, mi smo napravljeni da živimo i taj naš inerni sistem i telo sve radi za nas i sve pokušava da nam pomoga. Čak i kad nekada to ne izgleda. Nekad ljudi kažu, ono, ali meni je sad od kad sam krenuo na terapiju mnogo gore ili, mislim, jel, kako da razumem sad to što ne spavam ili ovo ili ono. Bolje je bilo dok sam ignorisao. Tako je. Ali to zapravo nije tačno, jel, nekad nam jeste gore baš zato što čistimo rane i što to, ili to što imamo tu emociju zapravo govori u smislu da možemo da se uhvatimo koštac sa njom, da je nosimo na neki način. Tako da, puno, puno snage se vidi u svemu tome. A evo za kraj, možete li reći možda gledalcima gdje mogu pronaći ove snimke o kojima sam govorio, vas v psihološko savjetovalište? Pa ovo što smo mi radili, mi uglavnom stavimo na YouTube kanal psihološkog savjetovališta Mozaik i tamo ima svašta nešto tokom ovog vremena. Svakako bi preporučila, ako je to okej, posebno za ove, da kažem, kliničke teme i jedan podcast koji se zove 2,5 psihijatra, koji upravo tretira i gde je dobar način, pošto, kao što sama reč kaže, psihijatri ga vode, možemo malo više saznamo o tim malo više kliničkim fenomenima. Tako da, ali ima puno stvarno na internetu, ne samo ja, razne kolege rade divne stvari i ono, kao ukucate opet na Google temu koja vas zanima, verujem da će nešto izaći i ono, vredi čuti i razmisliti. Ja bih često preporučio ljudima koji ih to samo možda malo interesuje da vide, a imaju malo, boje se ovoga, onoga, imaju tu neku, taj neki strah da i ne gledaju sve teme, jel, i ne čitaju sve nekako svu literaturu. Ja se sjećam sebe u nekom periodu gdje kao, ono, volim psihologiju, onda sam počeo čitati neku stručnu literaturu, a nisam ni studirao ni ništa. Vrlo brzo čovjek, imam ovu, 100% imam ovu. Tako da baš nije ni preporuka, onako nespreman ulaziti u sve stručne teme, pogotovo psihologije. Mislim, to je važno i hvala na tom podsjetniku.
u psihologiji nije tema imam, nemam, odnosno jel da, da, ne u nekoj varijanti, nego je često pitanje u kom stepenu ili u kom trenutku. Znači, svi smo mi ponekad deprimirani, uplašeni, jel, besni, zabrinuti. Svi mi imamo neko traumatsko iskustvo koje će nekada možda da izađe bez da imamo traumu ili tako. Mislim, znači, prosto... To što nešto imamo ne znači da imamo dijagnozu, ne znači da imamo problem u pravom smislu to reči, možda znači da je eto, neka tema u našem životu ili neka istorijska referenca bez da se tome vraćamo, tako da da, važna pouka je, ja ne bih rekla da ne gledaju i ne slušaju, nego da to svakako sa jednim, ono, ajde kažemo, da stavi u neku zagradu, u smislu, ok, prepoznajem sebe u ovim nekim elementima, e sad ako se neko stvarno zabrine, kao što nekad ljudi pišu i kažu prepoznao sam se u svemu, to sam tačno ja, ok, onda ima smisla porazgovarati s nekim koji će stvarno da proceni da li to jeste ili nije tema. Ili meni se dešava, znači, dođu ljudi, gledaju tako nešto i onda kažu, aha, ja imam granični poremećaj ličnosti, jel, zato što sam odslušao ovo ili ono, i onda razgovaramo o tome da li da ili ne, ali zapravo u pravom smislu te reči dijagnozu može da psihijatar, samo na osnovu psihijatrijskog pregleda, ili eventualno, jel, klinički psiholog koji je vešt testiranju i koji to radi, koji će onda na osnovu testova moći isto da zaključi čemu se radi. Znači, ne treba da i dajemo sebi. I svakako ne treba da dozvolimo da nam je daje neko ko nije iz tih grana. Pogotovo Google. Da, pogotovo Google. Google da, je definitivno da. Za sva oboljenja, bolesti, bilo fizičke ili mentalne. Hvala vam puno što ste izdvojili. Dogovorili smo se mi bili prije da ćemo na ti, pa onda smo, onda smo krenuli. Hvala puno što si izdvojila vrijeme. Došla, evo, i drago mi je da smo uspjeli u ovom periodu dok si u Sarajevu da ovo iskomenujem. Hvala tebi na pozivu, hvala ti što radiš ovakve stvari. Kao što rekoh, udeo medija je strašno važan i razgovor o ovim temama je važan, a nije svejedno ko razgovara i kako razgovara, tako da hvala ti što na ovakav neki način. I drago mi je da sam i u Sarajevu imala priliku da budem u nekom podcastu. Sarajevo je moja druga kuća, moj drugi grad i volim da sam tu. Eto, to mi je posebna radost onda što sam ovdje. Ja. Hvala. Podcast broj 59. Thank you.